Iako je naša škola i ranije učestvovala u velikom broju humanitarnih akcija, ovo je samo prvo u nizu koje ona samostalno organizuje, koja za cilj ima skupljanje novogodišnjih paketića za naše drugare koji žive u enklavama. Ovoga puta je odaziv kako učenika, tako i profesora bio veoma izražen i uspeli smo da skupimo veliki broj paketića i ja to ovom prilikom bih hteo da pozovem sve svoje drugare na solidarnost i na zajedništvo jer tako jedino možemo ostati i opstati na ovim prostorima. Pa, veoma veliko iskreno, zato što i mi sami znamo koliko nam znači kada nam neko nešto pokloni, a ja to njima samo mali jedan gest naše pažnje može ulepšati kako i novogodišnje i božićno veče, tako i celu godinu.